Među važnim događajima koji će ovog meseca biti obeleženi su 18. maj, Međunarodni dan muzeja, čuvena Evropska noć muzeja 20. maja, a posetioci će moći da prisustvuju i Nacionalnoj nedelji muzeja u okviru koje će biti održani značajni kulturni događaji. Mi u Vranju smo ovako malo proširili tu manifestaciju na ceo mesec maj. Označili smo da maj mesec nekako bude mesec muzeja i u našem gradu da Narodni muzej iz Vranja nekako malo obeleži ovaj, znači, ceo mesec. Ja bih pozvao sve sugrađane da isprate ove naše dešavanje, ove naše manifestacije. Voleo bih da se malo družimo tokom ovih dešavanja, jer će biti muzej otvoren do 10 uveče, a eto, 20. maja u noći muzeja bit ćemo skoro cele noći otvoreni. Hteo bih da samo još iskoristim ovakvu priliku da kažem našim sugrađanima da se bliži i jedan značajni jubilej. To je 50 godina od otvaranja muzej kuće Bore Stanković. Tako da smo, to će biti u junu mesecu, negde otprilike oko 18. juna. 18. juni je nedelja, mi smo prilagodili program, već smo u pripremi da te dane obeležimo onako dostojno našeg sugrađana Bore Stankovića, našeg velikana. Veliki broj naših sugrađana s nestrpljenjem očekuje neka od kulturnih dešavanja, tako da će muzej u maju dobro doći svim poklonicima takvih događaja. Čulo se na konferenciji za novinare. Što se tiče Vranjskog muzeja, on je inače uključen u ovu manifestaciju 2015. godine. Ove godine sa prošlogodišnjim zakašnjenjem pridružujemo se opet ovoj porodici muzeja, a cilj je svakako prezentacija i pojačano učešće muzejske zajednice u javnosti uopšte. Decembarska grupa, naziv je izložbe slika Slavice Popov Savremene galerije iz Zrenjanina, kojom će biti otvoren program Muzej u maju. Pored toga, posetioci će moći da prisustvuju i izložbama karikatura, projekciji filma, radionicama izrade i ukrašavanja narodnih nošnji.